Stranka Slobode i Pravde neće sasvim sigurno biti deo nikakve vlade Srbije, niti smo takav poziv dobili, niti bi takav poziv prihvatili, bez obzira kakve bi nam funkcije neko ponudio. Mi ćemo biti opozicija vladi koju će formirati Srpska napredna stranka, verovatno sa Socijalističkom partijom Srbije ili sa kim god već oni, naravno, ideološki mogu da se slože. Mi ne možemo da uđemo ni u kakvu vladu, niti ta mogućnost postoji. Mi smo najveći kritičari svega što se u ovoj zemlji dešavalo prethodne 4 godine. Pa upravo zbog toga smo Marinika i ja 98% naslovnih strana ovih tabloida i sate televizijama i tako dalje. Nikad od tih ideja da se borimo protiv korupcije, protiv kriminala, da donesemo zakone koje će to omogućiti, da napravimo institucije koje će to omogućiti, da mi zaista možemo da živimo u zemlji u kojoj institucije rade svoj posao. Mi od toga nikad nećemo odustati. Zato takva opcija, takva priča služi na čast onima koji to govore, a moj stav i stav moje stranke je potpuno jasno.